Priča o nama, o našim vrlinama, ali i našim manama. Nekako, ukoliko postoji neka od generalizacija kojima smo skloni kao narod, onda je to svakako rasprava. I to što volimo da se svađamo, volimo da ubeđujemo jedni druge i da uvek mi budemo u pravu. E sada, kako zaustaviti svađu? Kako ne ući u konflikt? Kako razumeti drugu stranu šta želi da nam kaže, a da zapravo ne želi da nas uvredi ukoliko mi to tako doživljavamo? To su samo neke od smernica kojima ćemo se voditi u našem daljem razgovoru, a sa nama je Snežana Prokić, koja je trener životnih veština. Dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Kada kažemo, dakle, da moramo da budemo u pravu i kada vidite, čujete da se ljudi raspravljaju, šta vam prvo padne na pamet? Prvo mi padne na pamet da li je korisno to što su oni u pravu i da li će oni time što su u pravu biti srećni. I da li će kad isteraju mak na konac, da li će posle toga da dobiju ono što im u stvari treba. Znači, da li će time što su postigli to da su u pravu, da budu u ljubavi sa tom osobom sa kojom su postigli, ili će postići suprotan efekat. I drugo, da li će nekog naterati da se povuče i da kaže, ma dobro, jesi ti u pravu, nema veze, ja odoh. Ali zbog čega se onda svađamo? Zbog čega ulazimo u konflikte? Ima dva objašnjenja. Jedno je da smo tako čuli u porodici, znači onoj primarnoj porodici, da su naši roditelji tako komunicirali, a drugo, da smo kroz život shvatili da nas ljudi čuju tek onda kad se svađamo, znači tek kad primenimo silu. Ali je to sve stvar ponašanja i to ponašanje može i kao i bilo koja navika i kao bilo koja sposobnost može da se promeni. E sada, često ćemo čuti tu rečenicu, dakle, pa sad ako ja ne kažem ono što mislim, misli će ljudi da sam glup ili moram da se izjasnim nekako i ne smijem da dozvolim da mi drugi rade to što mi rade, čak i u situacijama koje nisu tako strašne. Je li to trenutak borbe našeg ega ili šta je po sredi? Pa, vrlo često mi ne izgovorimo ono što nam treba i u toj situaciji su ljudi u pravu. Ako nisu izgovorili ono što im treba, očekuju da će taj neko da nešto odradi. I on sam u svojoj glavi misli ti bi trebalo to, ti bi trebalo to, ti bi trebalo to i onda se izdere i kaže pa što nisi to uradio? Da. Ovaj kaže ne Ne razume, možeš pa da ništa mi si misli, da. rekao, ne mogu da ti čitam misli. Da. Ali u situacijama kad nas okolina ne čuje, stvarno nekad treba da se zapitamo da li smo previše tihi. I onda da vidimo, da porazgovaramo sa svakim tim ponosob koji nas kao nije čuo, da li nas nije čuo ili jednostavno nije mogao da ispuni ono što smo mi očekivali od njega. Znači, jako je bitno pre nego što uđemo u konflikt popričati i videti da li je tačno ono kako smo mi mislili, kako smo doživeli, znači da li smo mi stvorili pretpostavku ili je situacija sasvim drugačija. Jer vama možda se čini, znači, da sam ja vama rekla tačno ono šta hoćemo da pričamo pre emisije, vi možete meni da kažete da ste mi u najavi, a da se pola toga nismo Jer smo dogovorile. obe pretpostavljale. Pretpostavljale. Da, Znači, da, da. situacija je mnogo lakša i mnogo čistija ako ljudi na miran način porazgovaraju pre nego što uđu Da. u raspravu. Ali postoje situacije u kojima prethodno ne razgovaramo i postoje situacije, dakle, gde svađa se desi, ali onda nemamo mnogo vremena da razmišljamo, mislim, kada već ne ovladamo tim tehnikama da treba možda ustuknuti, ućutati, sniziti ton. Šta savjetujete? Kako preduprediti određene svađe u kriznim situacijama? Da, znači postoje situacije kad mi iniciramo svađu i kad smo mi puni besa i sad ćemo nekome sve po spisku. Ili smo nervozni pa Ili da smo, iskalimo, da. jeste, i nervozni smo, ali smo nervozni na nekog drugog i moguće da nismo uopšte na tu osobu, ali da je neko drugi inicirao i mi smo se unervozili i ajde na prvog da se istresemo šta možemo da kažemo. A druga je situacija kad na nas neko krene na svađom. Znači, kad na nas neko krene, moj savjet je uvek, znači, ići u startu onim tonom na koji je nas neko. Znači, kad je dignut ton i kad neko krene u zgrčenom položaju prema nama da nas napadne, da mi u istom tom, znači kao njegovo gledalo, kažemo, ali ti si stvarno u pravu iz svoje tačke gledišta. Znači, ući u to i onda svojim potezom, svojim telom ga smiriti. Znači, suština je prekinuti njegov obrazac jer on očekuje sa druge strane da ćemo mi da se uplašimo. Ili da ćemo odmah da krenemo da se svađamo i kažemo nisi ti u pravu, sad ću ja tebi i sve Ili će ostalo. da se snizi ton, ima i tih tehnika, da se tiho počne pričati, da. Znači, u startu odmah mora da se kaže ti si u pravu. Jer se na taj način zbunjuje. Ili da se krene na neki humor ili nešto. Znači, to se zove break the pattern. Znači, prekinuti obrazac
tog njegovog motanja u glavi. Znači, prekinuti tu reakciju i onda kad smo prekinuli, znači ti si u pravu, molim, e tad možemo da snizimo glas i da kažemo o čemu se radi. Znači, tad je vrlo važno sniziti ton i reći ajde da čujemo o čemu se radi. Jer vrlo lako kroz tu jednu rečenicu može da se desi da uopšte nismo mi izvor nervoze, da uopšte nije čovjek na nas ljut, a ako jeste, da kažemo ajde vidimo zbog čega je sve to. Znači, reci mi sve svoje argumente, sve ću da te čujem. To je jako bitno. I još jedna stvar, u slučaju da je preko puta nas neko koji je u alkoholisanom stanju, ili ko je beskrajno, znači da se tukao pre toga, ili da je u bilo kojoj drugoj ljut, znači onda je bolje skloniti se uopšte i ne ulaziti. Znači, ako vidimo da je preko puta neko nas ko može da uradi neki neuračunljivi potez, bolje je skloniti se u tom trenutku i sačekati da to prođe. Ako ikako možemo, ako ne, onda znači stati i smiriti svoje telo i svoj glas. Kako su vaše iskustva kada u pitanju rad sa ljudima, u kojoj meri, u kom obimu se ljudi zaista sukobe? Dakle, jesmo li na lestvici visoko ili nisko? Jesmo u vrlo visokoj, na visokom nivou, zato što hoćemo da dokažemo da smo u pravu. I iz naše mape, iz našeg načina razmišljenja, mi stvarno jesmo uvek u pravu. I vi kad čujete protiv argumente i jedne i druge strane, kad kod mene dođe bračni par koji se non stop svađa, ja kad čujem jedno objašnjenje i drugo objašnjenje, shvatim da su i jedno i drugo u pravu. I onda kažem, ajde vidimo koji je zajednički cilj. Znači, zbog čega ste vi uopšte zajedno? Šta vi možete da postignete? I onda se iz tog načina, čudnog načina zajedničkog razmišljenja diže na viši nivo, a zašto smo mi uopšte zajedno? Ili na poslu, zašto mi u stvari uopšte radimo? Ali činjenica je da jesmo ljudi koji vole da isteraju kroz svađu i kroz konflikte, a postoji mnogo lepa priča o dečaku jednom koji je pitao svog deku, a zašto oni ljudi stalno viču? Kaže, kad bi mogli da pričaju tiho. A deka je rekao, zaboravili su da pričaju mirnim tonom i ne čuju jedni druge više na taj način. Znači, suština je da kad sve ono što mi možemo kroz povišen glas, kroz tu zgrčenost gde smo mi zgrčeni i onda je zgrčeni razgovor između dvoje ljudi, kao kad vi stegnete šake, onda ne može ništa ni da uđe ni da izađe. Ali znači, svi smo u pravu i to jeste tako. I onda samo je važno shvatiti da nije važno da li smo u pravu, nego da li je to korisno za nas. Da li je taj sam čin rasprave ili konflikta može li da donese nešto dobro. Jer ako ne može da donese ništa dobro i ako ćemo mi samo da se iznerviramo, da nam se digne pritisak, da nas zaboli želudac, onda nema tog smisla uopšte. Da. Još kratko, Snežana, roditelji koji, pomenuli ste neke bračne parove, dakle, koji vam se obraćaju, ukoliko se roditelji svađaju, mada, dakle, vrlo je često, koju poruku detetu šalju? Verovatno su roditelji to naučili od svojih roditelja. I onda i svojoj deci šalju poruku, znači... Da se tako razrešava situacija. Da se tako razrešava situacija i da tako treba u školi da se razrešava i da tako sa budućim partnerima. I onda roditelji svaki put, pre nego što krenu u raspravu pred decom, treba da se zapitaju, jednog dana kad moje dete bude poraslo, da li će se ponašati na isti način kako se ja ponašam. Jer deca su kao majmunčići, sve ono što vide od roditelja, oni to imitiraju. Ne vredi što roditelji kažu, nemoj da se svađaš, budi miran, budi sve. Znači, kako se roditelj ponaša, to je tipičan primer dalje. Hvala puno na ovim savetima i na izdvojenom vremenu. Hvala.